Pozdrav svima ljudi, ja sam Joki B, dobrodošli u novi klip na mom kanalu. Danas radimo kaj, triple crossbar challenge, mada. Evo, ovako nešanke. Ovi ne znam gađat. Ovoga, vidjet ćemo kako će to izgledati. Sa nama je tu u šestoru banditu, da se oni se predstavljali lagano ovoga kako ko ide. Sam da kažu, znači, stativa vam vrijedi ovoga pol poena, prečka najmanja jedan, veća dva i najveća tri. Round 1. Screenshot i napisao bum puh i bla bla bla. Ja, još mu. A, biliš bila je... Nemoj mi se na gumu naslanjati. Pozdravljam one koji me znaju. Daj mi lop. To je to! Okej, dobro, vidi. Dobro. Sam ti pozdravljam ove ljude. Karlo, Karlo, Karlo! Ti suce, znači, da to nismo objasnili. Ako pogodi slučajno dvije, odjednom računa mu se jedna i druga. A je teško pogoditi. Nije slučajno, ej. Jel ti, di si odmah pet, je. Nismo ni krenuli, ovo je već pet, zdipil. Ništa. Ooooooo! Maka prase. Aaaaaa! Moglo je bolje, moglo je bolje. Iskreno, moglo je bolje. Tvar, pa te obo zamirat... Ne vezi, ne, lagano, joj, sam nema problema. Koja je najveća? Nisam vidio, tri. Nego one kapice. E, ali neko neće gađat najmanju. E, ali neko neće onda gađat najmanju. Ooooo, jadno. Loše, e! Se svi bili prvi krug. Round 2. Pol boda, nećeš ti to. Pol boda. Šut 2. Prilika 2. Ček, pohinje prvi puca. Dunja 2. Vidite, javno. A inače Dunja gleda sve vide. Dobro, dobro si ovo složio. Da. Ja nisam zvarno, ja nisam zvarno. Luka, Luka! Ja imam, pogledaj gore, pogledaj gore, pogledaj gore nešto. Tri. On ima pet, jedan. Ja sam još 5 metara iza ovo. Znači, ja Pavić pogodio. Koliko ima Pavić? Ovo je malo tu. Pavić ima. Dolko sam pogodili to udaljeno iz dvuk. Da, nismo snimili. Da, ovdje doma. Nismo snimili to. Bravo! Ja imam pet! Yes, sir! Dobro, nemoj ni Hrvatsko skoro. Yes, sir. 3,2. Da, idi po lopu, išta ti po ono... Išta ti... 6 minuta. Tako da bit će klip od 15 minuta. Bravo, bravo! Nemoj. Zašto ne? Nemoj. Filip ŠG Instagram. Kako se njega? Ne, ko je? Ne, Luka je. Isuse, dečko. Dečko, ti si prvi, a? Da, ja sam osim. Može. Luka! Jao! Pet. Ne, moram, dovoljim. Moram barem neš pogoditi. Može, jedi, može. Da... Ima dva. I ček, nisam ni zadnji na kraju. Gdje? Round 3. Mamo. 3. 3. 2 su bile. Nije, bila jedna. Replay. Jedna je bila, nemoj. VAR kaže jedna, VAR kaže jedna. I pogledat ćemo ovo. Dobro, tri puta. Pogledat ćemo kasnije, poslije tekme ćemo pogledat u VAR-u ovo. Udarac tri. Znači imam tri. Magija tri. Imam tri pol. Pogledat. Odeš po lovu. Skoro. Bile su, bile su. Ovo je bilo, very close. E, bile su bile. Nije, ništa, ništa, vidlo se. Ovo se na oko vidlo. Lupile skopačka. Da, lupile skopačka. Yes, sir. Bog te, ovo je na 6. Sad će biti na 10. Ja sam na 2. E da si sad pogodio, znači ne znam, mislim. Treća. Evo ti, daj Benji lop. Može. Moro, ovo je očekivano da neće biti ništa od ovog. Kao što sam spočitno. Zbog alkohola, loših žena. Da, znam, nemate danas, a. Dizel. Ček, ti spucao već. Da. Daj mi onda logo od te lop. Ide naš Luka! Čekaj da se mati.
Luka! Može. Luka, gol! Evo ga opet. Evo ga. Jeboj. Bravo, Benjak. Koliko si pogodil jednu? Šest ima. Još dva. Ja bi najviše peću, te trebali smo na tri. Koliko imaš Benjak? Ne, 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 to pogodiš, gle. Round 4. A to pogodiš, pobjedil si rundu. Može, ja te gađu. Ako fulaš, gubiš sve. Ako pogodiš kaj? Ako pogodiš kroz zeleno, ovo zeleno, ako ti se vrati, znači pobjedil si. Bravo. Sabotaž levosto. Bravo! Da se sad odbalo od ove iza natrag i pogledala gredu, se vrijedi. Ne, da, mora biti fora neka. Pes, da. Da, ja mislim. Evo ima sedam. On ima sedam, on ima sedam. Koliko imaš sedam? Da, on je prvo dva, pet. Daj, može Jure. Da, sa sedam. Da, sa sedam. U, ja neće mogu još biti prvi. Ja isto mogu još uvijek biti prvi. Čekaj, to je bio peta runda ili četvrta? Četvrta je to. Pičku materi. Stavi na im hendu u biti, želimo da je pogodiš pravilno. I bravo Benjo! Bravo Benjo! Ajde, čas! Odeš po loptu i daš si. Nešto koji želi biti prvi, ali neće. Ali sreća mu ne dopušta. Final round. Ja moram biti prvi u svom priču. Ništa! To će E, Matijas, pa to je to, ti si svoj ispucao. E, koji drugi video? Najbolji crossbar challenge. Ništa! E, čekaj, ja sam bolji od čurme. Ja sam na pet, e. E, nije bitno, bitna je druga igra. A može pobijediti se. Koliko nije? Devet! Dajmo devet. Znači ja moram. Ja bih ja tebe naku. Ti ne možeš mene, ne možeš. Ma, ti mene ne možeš da dobiješ. Mogu jedino ako pogodim pet. Nemoj! Nemoj! Skraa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 a
E, ljudi! Ja sad mogu, ja... Ne može, ne može, ne može, ne može. Mogu, znači moram 10 pogoditi. Ne možeš. 5 tako pogoditi. 10. 5, 5. Ako pogodiš 5 si pobjedao. Ako pogodiš 10, ja ti dam da pobjediš odmah. Sada nekaj pravo. Ajmo još jednu rundu nakon ovo. Sumarite, neće, htio sam ga nekaj zumirati. Ja, nemojte, nemojte, ja ova sad... Idemo! Ništa! Daj ga, likvidiraj ga. Znači sad se borimo, gle, za drugo mjesto. Sad imamo po jedan šut, pa ko više pogodi, pogodilje. Da, mislim, za ovaj. Još dva, Bog. Pravo, to previš. Sad ću pogoditi. Prvi mi rođe 7 minuta. Pa tako je! Skoro oba dvoje, evo te. Imamo pobjednika, ovdje vam. Pobjednik, jedan jedini. Drugo mjesto. Drugo mjesto, a pobjednik je... Pobjednik. Dođi, predstavi se. Ja dolazim iz NK... NK Turopolje. Kako kurac se radi? Ne znam, 12 pitanja, 24 sata. Jedan dan. Benja, drugo mjesto, kako se osjećaš? Mi smo treći. Ko je treći? Mi smo treći. Ja sam drugo... Dobro, uglavnom da. Mi smo treći. On je prvi. Oni su drugog i treći. Sada ste igrali. Četvrti. Mi smo drugi. Dobra, ne da. Ajde. To je to što se tiče ovog klipa, nadam se da ste uživali, ako jeste bacite like, share, subscribe. I šta još? Još? Ostavite donaciju! E, donaciju! Evo vam prečke! Vidimo se nekom idućem klipu da dao velik pozdrav, živjeti! Evo pre!